ljudi, dobrodošli svi u moj novi video. Danas ćemo ići u shopping. Šalim se, ići ćemo u kupovinu u DM i onda ćemo snimati haul i šta sam se to kupila. Mislim, ne znam šta ću se to kupiti, tako da ćemo vidjeti sad zajedno i da li ću nešto kupiti, da li ću nešto naći i tako dalje. Trebaju mi neke stvari, šampon, krema za lice i tako to, tako da idemo zajedno. Ja čekam moju mamu jedno 25 minuta da siđe, znači da siđe sa 15. sprata dole na sred parkinga i čekam, znači došla sam je bukvalno ono, pred noge. I nje ne, žena kasni, a kad ja kasnim onda je to ludilo, onda se to viče, dere, ljuti, evo je, evo, gospođa dolazi. Aha, ne može da uđe, ne može da uđe. Jedan aplauz za gospođu, molim vas, smislila se da se... Gde si? Ćamo. Da vidiš i ti kako kad se čeka. To sam sad rekla, kad ja kasnim onda se dere, viče, gunđa, ovo ono, a kad ona kasni to je okej. Stigli smo u DM, ja sam već uzela četku za kosu, ali snimat ću vam to u holu kad dođem kući. Sada gledam šampone i treba mi za kosu šampon. E pa hoćemo ovaj naš. Ovo. Ćemo crveni ili... Crveni za farbenu kosu. Ja najčešće koristim ovaj Dream Long, zato što imam... maske i ovdje se zadržim najduže. Pa ja vama ništa nisam snimala kad sam bila unutra, ali sam se udubila u potragu za proizvodima. Kupila sam svašta, jedva čekam da vam pomognem, jedva čekam da vam pokažem i snimam sve kad dođem. Idem sad kod kume, ali kod nje ću snimiti, tako da ne brinite. I stižemo kod kume. Kesu sam ponela da mogu da vam snimim šta sam se to kupila. Mama mi je zabranila ulazak u DM do sljedećeg godine. E, evo me. Prva stvar koju sam kupila, to jest ovo mi je mama kupila, moram da vam priznam. Bila je sa mnom i ona je ovo dok sam krišom kupila da ja ne vidim. Da me iznenadi, zato što sam dugo željela ove Real Techniques četkice. Real Techniques sunđer već imam i zadovoljna sam i htjela sam da kupim opet dva u setu. Međutim, onda mi je ona ovo kupila i onda nisam. Tako da jedva čekam da ih otvorim i da ih isprobam. I ja sad govorim od radoznalosti. Ja bi to sad otvorila kao što ću otvoriti. Samo da vidim kakve su. Znači, dobila sam ovu četkicu za rumenilo. Joj, mnogo je dobro. Mnogo je dobro, jedva čekam da je koristim. Premekane. Ovo sam stvarno baš dugo željela. A uvijek mi je bilo nekako kao... Majde, četkica ko četkica, ali znam da nije. Znam, sad kad bi neki šminker ovo gledao, verovatno bi dislajkovao ovaj video. Jedva čekam da probam sve i za highlight. Prelepo, znači ovaj set, ne znam sad cijene na pamet, znam da je bio oko 2500, ja mislim, otprilike, a ne znam ni da li da vam govorim cijene, malo mi je to glupo, ali ajde ako vas zanima, nije bio na popustu, ovaj bio je jedan drugi set na popustu. Međutim, nije bilo beauty blendera, a meni je beauty blender trebao, tako da sam ipak izabrala ovaj. Onda sam kupila ove flastere za bubuljice od ovog korejskog brenda, ne znam da izgovorim, ili ne znam ni da li je korejski, japanski, šta god. Nebitno, uzela sam to, ima 24 flastera unutra, tako da... Koristila sam balejne flastere i iskreno malo i nisam bila zadovoljna, sve mi je onako kako stavim, ako mi izađe neka bubuljica ja stavim i bukvalno mi kad skinem ostane krug ovako i sve crveno bude, nema pojma, nije mi baš odgovaralo, pa sam uzela ove malo skuplje da vidim da li će mi pomoći.
Onda sam uzela ovu masku za hidrataciju, pošto je meni hidratacija lica mnogo, mnogo bitna i stalno ga hidriram, zato što imam u posljednje vrijeme suvo lice. To jest, znate da sam imala problem sa bubuljicama, tako da sam pila onaj lek, sve sam o tome pričala i od tad mi je koža postala suva, tako da moram često da je hidriram. Sljedeća stvar koju sam kupila jesu ove maramice vlažne za čišćenje patika. Ove su bukvalno bile 200 dinara i bile su one skuplje što su svi koristili. Međutim, kad sam vidjela ove od 200 dinara, rekla sam ajde da probam prvo ove od 200 da vidim da li nešto rade. Možda su i one isto super kao i one skuplje. Ako ne, onda ću kupiti one skuplje, tako da eto. Svakako ću vam javiti utiske. E, sljedeća stvar koju sam isto dugo željela, a uvek preskočim kada odem u kupovinu, jeste ova četka. Frizeri su mi rekli, pošto znate, ja imam dugačku kosu, prirodnu kosu i stalno je... Mislim, ja čak ni posebno ne negujem, nego prosto imam tako sreće sa kvalitetom kose. Tako da svi frizeri su mi rekli, pošto ja imam gustu kosu, ali tanku dlaku, koja se često mrsi, to jest stalno se mrsi, bukvalno stalno moram da se češljam, da je ova četka odlična za takve stvari, da ne lomi kosu, da ne krza krajeve. Tako da ćemo isprobati i jedva čekam. Ne znam da li da je otvorim. Evo je. Baš je lijepa. Evo, ona je bila 700 i nešto. Evo vidite o čemu vam pričam. Koliko mi je zamršena kosa. A, očešljala sam se prije nego što smo krenule. Dobro, vidjet ćemo kakva je. Mislim, četka ko četka, što znam, ali... Ajde da im verujemo da će mi štititi kosu. Mislim da je neće krzati. Sljedeća stvar, naravno, potrošila sam svoju dozu kreme Afrodita za hidrataciju. To je moja omiljena krema za hidrataciju. Mnogo je dobra, kada je stavite nemate utisak da vam se nešto lepi, da vam je lepljiva krema i tako to, nego brzo upija. Mnogo je lagana, mnogo je onako vodena i nemam pojma, mnogo je volim. Sljedeća stvar je ovaj scrub za lice Balain. Rekla sam vam da ove Balaine maske stvarno ne znam da nešto pomažu i ne vidim neki rezultat. Osim kod ove maske, posle ovog peelinga u stvari koža mi je toliko mekana da ja vam ne mogu da opišem. Tako da Balea svaka čast. Moja preporuka. Kupila sam tufere, zato što toga uvek fali. Kupila sam šampone za kosu, ja ova dva šampona koristim, to jest ovo je šampon, ovo je balzam za kosu, pričala sam vam 100 puta, Elsev Dream Long šampon, najčešće njih koristim, to jest uvek njih koristim i ponekad promenim da prosto nije zdravo da se koristi stalno jedan te isti ovaj šampon. Onda sljedeća stvar, kupila sam dezodorans. Onda kupila sam Aleksandru kremu za ruke i kupila sam mami maramice, to su ne maramice nego ove salvete i to je to. Mama mi je zabranila da idem u DM do sljedeće nove godine, pošto ja toliko vremena provodim u DM-u i svaki nedelje idem nešto da kupim, nešto mi fali, nešto mi treba i s onom preterujem, jer ja kad uđem u DM, to je meni kao neka vrsta terapije. Znači, kao da odem da malo svoju glavu opustim i tako to. Čak ja ne volim da idem u shopping za stvari, jako me to mrzi i smara i tako dalje. Ali što se tiče shoppinga za DM, tu sam prva. Znači, za sve stvari DM je omiljena prodavnica. Tako da, eto, ja ću vam još malo snimati što se dešava ovdje kod kume, ako je nešto zanimljivo, zabavno, da ne bude samo ovo ceo video. I moram da vam se izvinim što juče nije bilo videa. Prosto, mnogo sam radila ceo dan od ujutru do uveče i nije bilo šanse da snimim video i bilo mi je malo onako... i loše, i tako da, eto, jedan dan sam propustila, ali nadam se da se to neće dešavati više. I to je to, idemo sad da vidimo šta njih dve rade. Pošto je moja kuma iz Amerike, iz Arizone tačnije, ona je poželjela da naruči večeras meksičku hranu, da je malo onako vrati u Ameriku, barem hranom.
I ona je stvarno preterala, a nas je tri inače. Ja ću vam snimiti šta je ona se uzela za nas tri. Pogledajte koliko ona hrane naručila za nas tri. I Coca-Cola, molim vas, sponzorišite. Molim vas, ja sam baš verni fan, pijem Coca-Cola nenormalno, znači molim vas. Znači, sad smo mi ovo sve lijepo posložile ovdje da izgleda lijepo. A kumo, reci nam šta je ovo? To je svinjetina sa suvim šljivama. Dobro, a ovo? To je kasadija, mi tako zovemo kasadija u Arizoni. Dobro, kasadija. Ovo je... Fajitas. To je svinjetina isto. Ovo je guacamole. To je ovaj od avokada sos. Ovo je neki... Salsa. Salsa. To je isto salsa, to je tipična za Arizonu, za Meksiko, to svi svuda ima. Dobro, a ovo je ovaj... Meksički pasulj. To je mnogo lepo i mnogo ukusno, sličan je našem srpskom pasulju, samo što je ono kao mešt, kao, kao krompir. Da, da, da. Kao pire. Ovo je krompir. Krompir običan. I ovo su ovi chips. Da. Yes. Dobro. Idemo mi sada jedemo, a ja vam javljam utiske kako mi se sviđa i da li mi se sviđa. Pošto svi znamo koliko sam ja komplikovana i izbirljiva i da se meni ništa apsolutno ne sviđa, tako da ćemo vidjeti premijerno. Prvo ću probati ovu tortilju, što mislim da će mi se najviše svidjeti, pošto ja obožavam tortilje. Inače ima kačkavalj, šunku i mislim da nema ništa što ne može da mi se svidi iskreno. Tako da ću to prvo probati. Sada ću da probam njihov ovaj, kako se zove, meksički pasulj. Ja inače ne volim pasulj, ni naš, a kamoli meksički. Želim se, sad ćemo da probamo, znači on izgleda ovako, kao pire krompir. I ne miriše lijepo, to moram da vam kažem. Ne miriše uopšte, nema miris. Pa dobro, kao naš prebranac. A ti ne voliš pasulj, jedeš? Ne znam koliko me vidite, sada ću da probam ovaj avokado i luk, jel da? Pa to je neka njihova smesa, guacamole se zove. Guacamole. I to im je najpoznatije u Meksiku. Meni ovo miriše na luk, a vidim da je avokado, pa sam ga je prozvala avokado luk. E pa ljudi, tamo je muzika i njih dve pričaju, da ja odjavim ovaj video. Meksička hrana mi se svidala, ne mogu da kažem da nije. Samo što nekako kuma je sad uzela ono što nije ljuta, ja volim ono baš ljutu. Tako da sam očekivala da će biti baš ljuta, ali nije bila. Ali ovako mi se sve svidalo, osim onog pasulja. To mi se baš nije svidalo. Mislim, liči na naš prebranac, ali nemam pojma, nije mi baš nešto privlač. Tako da, to bi bilo to od ovog videa, nadam se da se niste smorili i da vam je malo bilo zabavno, barem da vidite šta sam to kupila i probavanje meksičke hrane prvi put. Tako da, eto, vidimo se sutra u novom videu i to bi bilo to.